Procurala informacija, haos. Marko Miljković i Luna Đogani su nedavno javno objavili veritbu, pa otišli na putovanje u Tursku, a nedavno i proslavili Markov 37. rođendan i sve to nakon Zadruge 3. Pored Instagram profila, Luna i Marko redovno objavljuju YouTube snimke gde dobijaju veliki broj pregleda, a gde pokazuju javno svoju ljubav, a sada kada nisu učesnici Zadruge, pa njihovi fanovi mogu da ih redovno prate. Međutim, večeras je jedna fan grupa na Instagram profilu objavila informaciju da se navodno Mark upravo seli iz Luninog stana i da je navodno ispred stana Đoganijeve haos. Upravo potvrđeno, šerpa Marko Miljković iznosi svoje stvari iz Luninog stana. Haos ispred zgrade pisalo i u objavi. Da li je ovo istina ili je lažna informacija, ostane nam da proverimo. Ali svakako nadimak šerpa su Marku dali antifanovi, pa ne bi bilo čudno da je neko od njenih hejtera hteo da baci lažnu buvu ovim rečima. Mi želimo da kažemo da je ovo izuzetno sraman čin, pokvaren i nada sve nenormalan od strane hejtera Lune i Marka, u ovom slučaju samog Marka Miljkovića, jer se ovde najviše radi o njemu. Pa se nadamo nekim čudom da će da hejteri prestanu sa pljuvanjem, omalovažavanjem Lune i Marka Miljkovića, jer generalno oni su jedni fini ljudi, fin dečko i fina devojka koji rade svoj posao i bave se onim što najbolje umeju i što najviše vole. Stoga stop pljuvanju po Luni i Marku.